Kaderi, Kleopatrina grobnica. Ono grozno, tri put z. O da! Pitam se, šta će gazda ona gvožđurija koja ničemu ne služi? Gladijatori, sad kaskaderi. Kaskaderi nemaju strah. Bilo na zemlji ili na vodi. Evo gladijatora, sad avijatičara, nemaju strah. Svi su u vazduhu spektakularni, đavolske brzine. Igraju se strahom, seju stravu po gledalcima. Prijatelji kaskaderi, akrobate. Tri put z. Kaskaderi, mačevaoci, nemaju strah. Tri put z. Gladijatori, sad kaskaderi. Da imamo onu starubi od tri put z ovaj muški. Bar jedan put svaka čast, Dinamo Kitanagra. Bravo, spaseni ste se sa ovim prokletim štitom. Tranquilitas. Šta je bilo? Šta se dešava? Zero, Zanzibar? Vaš štit je bio u banci. Kako je stigao ovamo? Misterija. Misteru. Evo misterija, misterorum, rešenja, momci. Sigurno su ratapokovi ukrali vaš štit. Tranquilitas, lepi belozni ljudi. Ostaješ sa nama. Teneritas ne želi da nas ostavi. Dobro, Belzonius. Baha mi, kunem se da ćeš ostati sa nama. Ali pazite, drugari, jer ratapokovi sada znaju moći Belzoniusa i neće prestati da ga traže. Proleće rimsko, dođi mi u kadu,
postanem zvezda, nije još... Hajde, hrabri moj štit! Pobegao je gazda! Kroz prozor! Kreteni, idioti, lažovi! Stvar ne beži, ukrali su vam ga! Nisne ga ukrali! Nikad ne ogradi od lopova, ovaj, hoću da kažem, ne krade se od gazde kao što ste mi, imamo svoj ponos. A vidite li prokleti štit? Ne, kristalna kugla neće da govori, nema je kao šaran. Ne vidim ništa. A da, evo ga, ček, evo ga. Objekat važe pohlepe, više ne napušta dva bezobraznika. Treba da ih pratite svuda gde idu. To je 5000 dolara. Nikada! Alo, agencija Hector Milton, odgovaram telefon za filmove, spektakle, crtače, statistike, umetnike, jedino se kod Hectora Miltona ne tapka po mraku, jer je Hector Milton pravi gospodin Bosis. Dobro, Flanagan. Gde su tri puzzle? Ispred mene, gospodine Vertigo, kod Hectora Miltona nema oklevanja. Dosta, Milton, napravite ugovor sa tri puzzle za 60 scena. Drugi koproducent, Markus Tercelius, me ubedio da vratim u modu istorijske filmove. Počinjemo Kleopatrinu grobnicu. Lep dan, Triput Z. Spremni za snimanje? Pozdrav, mladi oslobođeniku. Dođi da nas vidiš na sceni, Kenny. O, mi zazi, moj san je da budem kaskader u vašoj ekipi. Tiberiju sam i napravit ćemo od tebe Rimljanina, građani Kenije. Vrlo sam spretan, znate, Triput Z, nećete zažaliti. Nikako. Pomoć, moja glava, drži mje, ja sam zvezda. Ja sam zvezda, spasite me, moja glava zlata vredi. Scena je vrlo važna. Snimamo je pre one u grobnici. Floriana i Dad, dobro gledajte šta rade dubleri. Zamenit ćete se posle kaskade. Jeste li razumeli, Triput Z? Jesmo, plemeniti tribune. Savršeno, Bob. Rob će te dovesti ovde pre nego što kreneš u Cezarevu sobu. Misliš na tablinijom, plemeniti tribune? Kako hoćeš, može taj tabli stvar. Cero, dobro, ajde postavite se ispred Cezarove barake. Domus divina, plemeniti tribune, domus divina. Ej, Triput Z, nećete valjda da me učite poslu, a? Možda ste bili u antičkom Rimu, pa sve znate, a? No, konzul, da te naučim da ne mešaš triplenium sa atriumom i tablinium sa kadariumom, gospodine Troj. Mogao bi u Rimu da te pošaljem na gali ili da te bacim zverima u areni, ali... ja sam samo skromni koproducent mog prijatelja Jonusa Vertibusa. Grobnica Kleo 42 prvi. Akcija! Pozdrav tebi, plemeniti pobedniče. Šta hoćeš, Robe, ne prekidaj mi misli. Jedna izgnanica ti traži azil. Kraljica Kleopatra. Osvajač Egipta za srce. No, seci! Hajde, vedete sad ste vi, počite od tepiha na zemlji. A gde su nestali? Dag Douglas je otišao s odmori u karavanu, a Gloriana je na šminkanju. Ovo je karavan Triput Z. Triput Z. Z.
Šta je rekla Donja Praksina? Magična rečenica, akta, akta est fabula. Akta, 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 prokleti štit, to ćete slušati. Stani, Ramon, jesi li siguran da nisi pogrešio štit? Vidi šta piše unutra. Ajde, vidi, vidi! Pripada studiju Vertigo. Natrag, Ramon! Tri put zga neće odneti u raj, vidjet će oni ko sam ja. Na pitanje Ringo, Ringo, Kleopatra je bila vrlo lepa, ali se istoričari ne slažu po pitanju njenog nosa. Da li je bio fin i prćast, jogunost, inteligentan, zavodljiv ili originalan? Da, ali kako vi, Miss Grant, igrate tu ulogu? Kako je vaše mišljenje o Kleopatrinom nosu? Dragi monsieur Ringo, znam da je nos Gloriane Grant mnogo lepši od nosa egipatske kraljice i zato će publika da poludi za mnom. Zar ne tripu za... Fatalitas, građanko, šta reći? Ne možemo da uporedimo, jer nikad nismo vidjeli njeno veličanstvo kraljicu Egipta. Difficilis, nos je nos. Treba ih staviti jedan uz drugi. Vi sve znate i ništa ne znate, kaskaderi. Gloriana, ako ste spremni, čekaju vas da nastave snimanje. Skandal, sramota, studio nema čuvara. Dag Douglasa su napali nitkovi u njegovom karavanu. Za lopovom! Za kradljivcima stvari. O, ja sam nesposoban da snimam. Smirite se. Šta su vam konačno ukrali? Moj štit. Štit Cezara, gospođo. Bez koga ne mogu da igram. Sa njim sam probao. Bio sam Cezar sa njim i ja. Ja, veliki da... Uzmite onaj Zanzibarov. To će pomoći. Šta je sad ovo? Neka neslana šala. Ništa, Gloriana, naći ćemo novi štit za Daga. Na mesta za susret Cezara i Kleopatre. Odbijam da snimam dok mi ne vrate moj štit. Pazite, momci, vidimo dakle sve ovo dolazi. Diaboliku Zazi, misliš da je to onaj veliki leteći kit? Satanas, gledaj, brate. Tražiš nešto, građanine? Diabolikus, evo kazne za lopove, zli građanine. Magnificus, i ne vraćajte se rata pok jer ću da pozovem šerifa. Aj, dragi moji, obožavam vas. A i Belzoniusa. Pa, Tribuce, ako mislite da je vreme za spremanje, brzo, promjena programa. Kako je tak Douglas neraspoložen, snimamo sa Glorianom scenu u grobnici. Zazibar dubliraš Daga, a ti za Ro, ti si dalje rob. Da, rob. Probala sam sa zmijom koja treba da vas ujede, Gloriana. Slatka je. Šta? Zmija? I šta još? Evo kakva sen. Vi se smatrate zatvoren u grobnici. Zmija vas ujede i vi padate u naručje Zeroa i Zanzibara mrtajući zbogom, zbogom, zbogom. Fino. Nije loše, Zazi. A gde je ona? Šef kaskadera je pored plemenitog tribuna i kamere. Magnificus, kako sam razumeo, plemeniti tribun nas zatvara ovde, a oko kutije sa slikama nas snima kroz ovu ruku. Da nas zatvori, ja sam klaustrofobična. Ja pravim prave filmove. Kamera! Grobnica Kleo 53 prvi. Spreman, Ramon. Spreman, kraljice. Unutra su sa štitom, hajde sad, hajde. Izvodite glumce iz zatvorene grobnice. Brzo, brzo, svi napolje. Ode, dušimo se. Otvorite. Otvorite.
otvorite, učinite nešto. Vulkana mi, kakva klopka, zatvoreno. Treba nam ovaj legionara. Vatra. Sere sam im brzo pod Belzoniusa. Zatvoreni su unutra i ne mogu da nam pobegnu. Brzo, Ramon, štit je naš. Zero, Zanzibar, Gloriana, drugar, jeste izašli? Brzo, Ramon. Alea, jak da jest? Treba pobeći iz ovog pakla. Akta est fabula. Kreatura je našem Cezaru zavrtela glavu. Radikulus, lajem, Kleopatra je po lepoti jedinstvenom svetu, znaš? Varvrhu da se pojaviš pred kraljicom Egipta. Jupitera mu loš znak. Ima dve Kleopatre. E, što ova misli koje? Neki statiste koji hoće moju ulogu. Mala, ja sam Gloriana Grant. Građanko Grant, bolje da siđete sa kraljevske nosnike. Junojne mi da se izgubimo u masu. Prvo da siđeš sa moje nosnike, kopice. Gde je kamera? Ko mi ubaci ovu glupaču? Pre svega imaš užasan nos. Nos, varvar koji je najbolji na celom istoku, a tebe će bičevati. No, moj nos nema premca. Cerus, gde si našao ovu robinju? Zazimus, vrati si se s varvarkom. Otirat ću ti studija, jadnice sa odvratnim nosom. Straža, ovamo, bacit ću ti krokodilima, robinjo. Odseći ću ti nos. Odseći ću ga. Nije što rođena ona koja će da zbaci Glorianu Grant. Svet pada pred Kleopatrom, na kolena robinjo, napolje iz mog dekora, napolje iz mog firma, nulo! Bogovi su ljuti, Jupitera mu, kamenujmo ove dve Kleopatre, ovo čudo je znak nesreće! Ove dve plemenite patrice, gdje se nikada neće složiti, naš lepi Rim se odna promenio! Finiscus, Zanzibar! Treba da krenemo. Aša, est fabula. Video Zeroa iz Zanzibara. I našu vedetu građanku Glorianu Grant. A za mene, Doug Douglasa, niko se ne interesuje. Zero, Zanzibar. Gloriana, vedetu, šta su ti uradili? Svašta pričaju, ja sam vedeta. O, kako zaista sam se uplašili. Ne znam kako ste uspeli Tripuzel, ali bit ćete pohvaljeni što ste spasili našu zvezdu. O, dobro, tati, ništa ne kapiram. Gde je ona statinskinja koja je htjela da bi ukrade ulogu Kleopatre? Draga Patriciko, ti si jedina i prava kraljica Egipta. To sam rekla i onoj vaški, kako sam je sviznula. Moj nos je lepši od njenog, zar ne, Zero, Zanzibare? Zar ne? Gde su ih brisali?
Venus, ja mi dođi da se smiriš u termama Domusa Galska, Patriciko. Tako je, Gloriana, idite da se odmorite od ovih emocija, a sutra će sve ubiti popravljeno. I snimat ćemo ulazak Kleopatre u Rim na nosiljki dok narod pozdravlja. A, znam, već smo to probali, ali sklonite mi onu sa krivim nosem. Šti, dva, tra, dim, užas, to je suviše, suviše loše to što ste uradili. Da vidimo, ne, ne vidim više ništa. Pazite se kad seješ vetar, žanješ buru, odlazite oboje. Ali šta vam dugujemo? Sad je besplatno, besplatno, ali idite daleko. Treba 100 puta više da platite za vaša zlodela. O, drugari, dragi moji, tako sam se uplašila. Junone, mi i mi smo, Zazi. Maledikus, ko je podmetuo požar, Zazi? Primetila sam ih, oni prokleti ratapokovi. Onda su pobegli, ali pazimo na njih. Hvala Belzoniusu što nas je spasao. O, molim vas, znam gde ste išli. Sljedeći put povedite mene u vaš antički Rim, sanjam o tome. Minerve, mir, želja će ti biti ispunjena, Zazi. Hrabro, Ramon. Izgubili smo bitku, ali imam drugu ideju. Prolete rinsko, dozim je padu. Da se malo odmorimo, kraljice. Molodina bukta nagradajte da gledamo neki naš lep film. Treba se boriti sa tripu zvoj, a ti mi pričaš o odmoru. Evo moje ideje, Ramon. Drugačije ćemo.